A znači ona je tako samouka, tebi popravila kičmu, Ona nešto, je jel? meni popravila, draga mi sija, ja sam čekala za novu godinu da, kao da mi sin dođe. Moj Jel? sin došao, nema govora sa ovom ostavi je porodicu, tamo je meni došao da me sam kao vidi obašao me eto, na smrtnoj postelji. I draga mi sija, ona meni kao da viš meni nemoj dolaze, čuvaj se. Ja sam don puto, a ona mi umrla. Ja Jel? sam njoj plotila, nije to ništa, sad joj plotim nekad, ja osim nekad joj, ja pročim što umim. Jel? Ali malo sam pokajala se, trebala sam to ocaći. Jer sam ga sve slušala, samo to nisam. Aha. Tu sam se bila pripala. Pa zaljubila se nano, pa te je, bilo se. Je, ta, listim tako. Kako će reći, e, kako će reagovati. Ja. Je, zboga. I drugo ti me si, ja, sam se pozdravila, ko živo ti otac. To su za mnom, a snih, bo nam li kasko napadu, prijedno mu je godno bilo. E, kad je o moj bovo donio ipušku, jo, sam ako nije razgrno, nije na oraz. Rekao mi, sklonite se, ja oću svom bove. Ko žuni, ljubi, neće mu je otac mene ništa, jo, pravo prisugo. Rekao, bovo, sad došao. Rahmetno došao. Kaže, jo, babe, došao, je liko imao posla s tobom, to se tuda došla. Nije rekao, bobo, niko ne moj da bi iskim se ti naljutio, sam tako mlada bila, mrsi. Ja. Bobo, postoji Boga i naroda. Evo, srcu mom radosti. Evo, želje njegove za kojom sam čezno veno. Evo nas, dragi naši gledatelji, ovdje u Željeznom polju, kod naše nane, Fate ili tako, nismo se, Boga mi, podugo vidjeli. Nismo, ja sve vidite, mali otjel me duž da i ne zunimo. On je vod trođan, me vod dobet, ali ja moj, on zna zvata, ja ne znam. I on je trožio, nije ja vas nikad dobio. Ali ja kožem, oni će meni duć, ja sve pratim kad vi, poreko, dok bude godina, dok dvi, valda će se mame sija moja od mene sjetiti sve. Hoćemo, evo sudbina, ako što kaže, kako fino dovede, jel de? Jes, volalo. I jo sam te droga me sija, onda sam, jo. Nano, ti si se meni dosta promijenila. Jo sam se pomladila, jel de, jel sam, sine, priznao je. Jeste, možda, Boga. Možda jedno 20 godina. Jeste, i ti i Alija, vjeruj. Djeda sam jedva prepoznala. Rekla sam prvo, alo, alo, dragi, ti si meni uzo djete, pola te. Pola Bogu, znam di mi je i Bogu šutar. A uzom se u Boga, daj mi dujdu unuke. Jedna mi je se udala, eno, pričala sam ti i bila trudna kad sam onda dolazila. Ona je se porodila, draga Mercija, mosalo, čujem od naroda, ja još nisam vidjela. Kaže, muško i žensko, uglom jedna mlota kad je bila zajedno u bolnici u Zenici. Ja sam posle toga sa njom, ja kad mi je mlota ispričala, ima u nos ovle ide autobus, dol se zovu Čule i od to je odnilo sela. Poplave su odnijele to selo. Ja, ono 2014. E, ja, e tada. E, tu je došao mi kao autobus, vozi i mene puni autobus naroda. Tu mi je stao autobus u tim Čulama i sa onjom, ja to, tu sam sa onjala. I ulazi moja ta unuka Medina, drži muško dijete u naromku. I ja sad za ručanik, ne gledam ja, sam sam ja vidjela nju i dijete, a ti je narod. I ja sad za ručanik, tražim u tasnici, imam i ovom tasnica, i tražim joj 20 marok, malo mi kao 10. Metnut ću 20, a neka ću biti kao i od to žensko djete. I stormuje bobo meni u autobus. Kaže, šta se ti babi uzbidala? Junio Lora, metri, on mi je umro. Kaže, šta se ti fote babi uzbidala? Rekao, bobo. I on kako ugleda to moje praunuče i to unuku, dade on meni 20 marok. Nije me ni upitao što ti tu babi tražiš. Tu sam ispričala braći. Ja. Ja sam tu preunuča već darovala, nisam ni došla do njega. Usnila sam, usnu sam ga. Da, ako Bog da udom se, da mi dojdu. Ako Bog da inšalak da ti dođu. Slabo mi je junučao, slabo mi malo zetovi, ovako onako, ovako onako. Imam zeta u Zenici, imam dolu u Kopicama, imamo Maglaju. E, imamo tu snahu u Žepču, oni su kao razvijenca, oni tu mi je djeta pričala dok nije umro. Uzdom se u Boga da mi tu unuča. Ja, da unuča ta od sina, rahmeti, je, da ti dođu. Tako je. Ovi me zeti sklopča, postoje svakom očaosti.
Nisu dolazile jel na unuke, koliko dugo? A unuke još mi nikad. Treća godina nastala od 11. mjeseca Mesiha, čero još nije. Ni traga, ni glasa. Dolazile su mi 3 dana kad sam ukopala, dok mi je to djete bilo u čalomi, 2 dana, treći sam kad on ukopala, kao vi teški došao. I eto, nikog. Isto da i ne postojim, ni jo, a ni one. Nažalost, Nana, ali evo nek si meni bolje, ti meni dosta ljepše izgledaš. A meni, ja samo svakom ću preporučiti svakone. Ja sam išla, mesi, ja nemaj. Govora i doktorima. Pomagali su doktori koliko su mogli. Moja doktorica kaže, nećeš me buntu, ne korona, no zvolina. Dobro. Dovala mi je šta je smila Bogu šućur. Evo vi mi je sin se u Češkoj s jednim komšijom o tole se dogovorio kao ima žena u Šarićima. Odvuci me mamo tu i tu gdje osti plodit. I on je mene odvukao prvi put. Žena mene kad je prigledala, a snimala sam CD, doktorica eto ga pomagala dole u sobi. Doktorica je propisala, pomagalo, kao ne merem više bez tog, ne smiješ vote ništa raditi. Yeah. Evo tole sam ošla od toj žene, ona kaže, kad me je prigledala, ja hoću tebe vote umjestiti pršljeno. Vidjela sam kako sam bila, i onda sam ja dobro bila, nisam mogla ništa, imao sam mjeseci, nego sam ti pričala, ni jela, ni pila, ni hodala. Evo onda sam malo započela, no pričala sam vam, i ja sam, draga Mesiha, Bogu šuću, rošla toj žene, dojdem, a ona mi je rekla, nemoj više pote, ako budeš odlane, meni više ne dolaze. Ja sam potila sebi. Ovoj kuća, onda kad ste mi dolazili, ništa nije bilo okrećeno, vidjela. Sve sam ja onog prolča Mesiha okrećena, ali Česka naša opa, ne merem se propjeti. Bez obzira na ono što bez je obzira, problemi ovamo. Od tog prolča, eto, evo sad će 2 godine kako sam bila bolest. Dobro je, Maša. Kad mi sin dojde, bit će 2 godine. Dobro je Maša, ona eto pomogla ti, ja znam da nisi onda da je djed nas tako, ispratio i sve. I odo mi dodo šapić i sve to bi. E, kad sam oni drugi puta kažem o tom komši, hajme sine još sad odvuci, on je poslu sina i ženu odvukli me od te žene. Kad sam došla, ona je bolesna, ne mere se micat. Rahmet je duša umrla mi. Kaže ona, men ti ženo, men opet došla, ali ja ne mogu. I ona, o to što me je dovela, kredo mi kotku šećera i čašu vodi, ona nju je dodala. Kaže, ona meni hajleze. I jo sam legla, ona meni kaže, ja ćete samo malo desni bubek potiskat, pote, a lijevi ne smijemo ne dirnuti, ti si sva satrbena. Ne znam, drugo me si još taj putao. Ili samo do tokara, ili šta je bilo tako. Ili od posla, ili od posla, stali. E, došla sam od te žene, pola, lohodom, podom, joj pojdo i jest. Tamo, bom. I evo, jo, sebi, ne merem ista na njive. Nikud. Evo, ovdje posijala malo, tude dol malo posijala, ja to volim. Odo, a dobro, no, opet se može posijat, ba ne. Sve, je, odao sam joj sam nakon, nije da mi je potreba, draga Mesija, da ti vidiš kako je mene kam silu pazio. Evo i danas dao. Ja imam dičicu, oni mene slavoma bile sam donesu. Otud iza tog sela. Ibra se zovu. Ovdje ove. I sad i žene i sve. Zaba što sam je odrabila. Isto se pomali ono nosi, ono, ono, ono. Neka, svaka im čast. Tako sam sa napakom, ne merim nikom kao da. Teto, ja kažem svom, ali jedno žene nekad hude reknu, ne imamo pimde. Dragi žene, di ste da vam ja sva što dadne meni sve žene, drago, merci, ja pasim, alo. Neke, lijepo je to nano Boga mi, eto, isto se oporavilo tu, i sve. I evo, vidiš, ja sve se broj. Išla sam jedan do i njive svoje obašla i komšiluk i sve obilazim. Evo, sve koje se oženio, koje se udoja, ono ležala. Sad je sve po rijedu. Da sve sad stigne, da sve. Sve, draga, mercija. I kažem još ćalo, ako Bog da naputit mi unoč. Ako Bog da. Ako Bog da, da Nana i to dočeka. I, ako Bog da, bit će i to. Tu se samo uzao mi bit će tako. A znači ona je tako samouka, tebi popravila kičmu nešto. Ona je meni popravila, draga Mesija, ja sam čekala za novu godinu da, kao da mi sin dođe. Moj sin došao, nema govora sa ovom ostavije porodite, tamo je meni došao da me sam kao vidi u oba šume, eto, na smrtnoj postelji. I draga Mesija, ona meni kaže, viš meni nemoj dolaze, čuvaj se. Jo sam don pudo, nije, a ona mi umrla. Ja sam njoj plotila, nije to ništa. Sad joj plotim nekad, ja osim nekad joj, ja opročim što umim. Ja. Da je alo podarite. Svaka je čast, da je makar nekom prenijela to svoje znanje. Kažu da je kao nasina, nju je bojska uzvano je rat, stara žena bila. Kao zvola da ide tu, da rodi kao bulnice, ona nije tila, ona je kotkući. Ali droga me što ja samo... Ti nisa, ona ništa, ni ti osjetiš, nisa. Samo ovakovim globuma idi uskoti i vidiš li ti mene. Kako ali sam rekla, i... smijem vama,
Dobro, nije to ništa. Ali sam rekla, haj, makar mi na džumu. Nije ti ni u džaomiju, ni on klanjao kod kuće. Haj, dragi, ali ja sam u džaomiju na džumu. A ovi vaktar, eno ga i on. Neke mašale i vidi se na djedu, popravio se. Mi smo njega jedva prepoznali. No, mi, je, on kao, on je mene dol vidite, rekao, upo mi, vodi mi ga na orad. Kad sve je tako da pote, idete, mertija, i nema ovdje, ima onaj momak. E, meni, drago, boga, meta. A tebe sam joj osjetila kad si rekla se ovom, no, ono, kako se, rekao, ali ja moj pojač od ovog televizora. Tu mi je, a čula sam tvoj glos, ja sam pukao, ja to nisam ti, ja sam izašla, ovom gledom iz priskuće, nema, ja ovdje bila, on dole bio spremu za to. Znači, a mi kod Nane dole zvati. Ista rod njeni moštuluk nosi kod dođe ti, merci, javo je. Eto, Nano, baš mi je drago, još mi je draže što si ti, Nano, tako se popravila. Eto, da ti vidiš, jer... meni sad braća dođe, još sam jedan nahad, oni najmlađi i, i mlao, da mi još su nahad spavljala ovo. I sve, i sestra mi se iznenađuje, sve se iznenađuje. Neke mašala, to je sve, ko što kaže, od Allaha. E, da vam još ovo ispričam. E, ja ću onda moj otac u to sve, da on podon i on hađ obavio i sve. Ja se u dome si, ja nisam ga pitala. Ja svome otcu, kad hoće pije, kažem, baba, dojde malo u ovcama, ja hoću tud i tud napir. Ja sam ovdje došla i eto, malo se uznala s ovim svojim. On je odmah za mnom me došao i odmah mi prstinu tu nuj dao. I kao druge hefti da dovede mi svatove. Koliko si Nano imala godina? Pa ja sam računala 14 godina, 57 godina. Eto, zaboravila sam koje godine, ali ja meni kao je opet zaboravim kad sam se udala. I ja sam, draga me, si ja otu veće imala joj mama, ali otac mi bio kukaj za jednoga. A ja ne odijem ni za jednog, hoću ja odi ja proberem. Tak sam obećala i tak sam, sama sebi sam to smislila. I ja sam oba mi se avdesti na jaciju, rekao, baba, ćeš li ti umetet na jaciju ili ćeš ovdje klanit koža ovdje? E, rekao, baba, ti li me stavljam, ta mjesto, ono što smo pričali. Tu, aj, neke snimljene. Ka, rekao, došli me stavljam, on hoće da bude u kući prijelo, koža neke babe, a ja sam osjetila da on kukajl tamo meni, nož. Nek tu Alija čudnije šta, nije tu ništa, ali da ružna. I joću, a joću tu noj se udata svoga, ali poručila sam, bila se dogovorila da svata ovdje vede. Ali malo sam pokajala se, trebala sam to oca, jer sam ga sve slušala, samo to nisam. Tu sam se bila pripala. Pa zaljubila se Nano, pa te je, bilo je, ta, listim tako. Kako će reći, e, kako će reagovati. Ja. Jes, Boga. I jao sam o tu noć i moj babo kaže, dok je o babi klanjao mi je ovdje na prilu. E, dok je moj babo klanjao, dok sve, ja sam već došla ovdje. Eto, kuća stara bila kad sam došla za svog, ali još mi jedan brat bio ženjen, još dvojica trebaju se ženiti. Imala sam zovu ovdje u selu, umrla mi i ona, hej, Bože, dragi, svi me pazili, što je ti je trebao postati. I drago ti me si, ja, sam se postavila, ko živo ti otac. To su za mnom, a snijeg bona li kasko napadu, prijedno mu je godno bilo. E, kad je moj bovo donio ipušku, joj sam ako nije razgrno, nije na oraz. Rekao mi, sklonte se, ja oću svom bove. Ko žuni, ljubi, neću mu, otac mene ništa, joj pravo prisugo. Rekao, bovo, sad sam došlo. Rahmetno došlo. Kaže, joj, babe došlo, je liko imao posla s tobome, to se tu da došla. Nije rekao, bovo, niko ne moj, da bi iskim se ti naljutio, sam tako mlada bila, mislim. Bobo, postoji Boga i naroda. Niko, ja sam došla i dokle mogu biti, ja. Dokle ne mogu, ja se tebe ojadit, rekao, treba ćeš ti Bobo meni ovako nje. I on je ošao i poručio mi, nikad se kao neće pomiriti. I ona odla svoj posao, moj, da on podao mjesec, po mjesec, 8 mjeseci. Eto ti meni ide ruho, koni gonije, mošalo i sestra mi jedna, što je malo bila noj starija, i, a nije bila udata. I još komšilu kaže, jedno, hajde sve. A mi već tamo kuću započeli praviti. Mm-hmm. E, trebao se sad vjenčati, ja kažem, ali ja neću svom otu dok me ne vjenčaš. I trebao se sad kao vjenčati, ali ja tamo to moram na matičar. Matičar rekao, vi morate na sud pridat. E, matičar je neko ko to pridao, pozvalo nas uz ovdje da idemo na sud. Kad smo dol došli, sidi mu je otac smrku se. I ja nali da prema njemu on mene ovako odgurno ne dao mi sebi priči. E, moj Alija prilazi, on se sali, on poslala, kaže, ti meni isto ništa krivo, naj meni kriva. I dobro, sudija nas prozva, sve trebali, idemo smo tamo.
i sudija sad nija dvojicu ispitivao. A moj Bosan rekne, rahmetno, šta će osla, osla? Ne mere svjencat maloljetno djete za punoljetna momka moja, ali ako, eto, kao 7 godina od mene stariji uzman nastala. I sudija Bobu za galom i rekao, nemoj mi galomet, Bobu. Jo, sudi u oči tu kože, onda haj potpisa, kože meni sudija. Jo, naledi mi da se potpisim. A već sam sad Mesiha zaborao. Kože, moj Bobo, ne znao se ona potpisat, malo sam i ogriješio. Jo, se potpisa, kože, sudija, vidiš da zna ovdje. Naučila. Ja, i ne dao njima, drago Mesiha, da se potpiše, oni moji, ali ja samo... I zovite punite, tako do 3 puta. A Bobo sam viče, šta ću, osla, osla. I eto, povlalo, petera sam djeti je rodila, osvalo. Tako smo punim, bilo je malo trdavica ovako nekad, ali nema da ono šutimo, da se naljutimo jedno na drugo. Opet za svojim poslom je. I zajedno sve ko što kaže i uslozi, ja. Eto, drago me si. Pa ako se malo ko što kaže i proviška, te ništa, ništa nastavi. Ništa samo nastavi. Biće slađe nano, jel da a ljepši? On mene rodio, išu na poslu, privatno, ono, ode, kad uvidi, ode. Opet uzimo hajva, ona kolje, prodovalo se mi. So prije ovdje kad zakolješ junca, moraš i junca i tele i kravu, dakle, prodao sad. Pa ota dobro bilo, rodilo se u željezare. A mene se tu šmigalo i moj ota dobro zarađivo. On je sve ljudima tim uplaćivo, osiguro i so tom sa odrugom nekako se rodilo. Sad nema nešto, drago me se ja slao ste. Mog je babu svako postavuo. Eto, Boga mi. I ja kažem, i danas da on ga postavim u mezoru. Rekla sam, suma, ali kad sam za njeg došla, pusti me sam napijati da radim, tu imam želju. I uzu mi odmah krovo i ovo sam tu i napijati, spijati, odale žena, vole me žene, ja bi od nja sira kupio, ne bi me nanesi po punu sobu. Će o to sve bi rešao, sve bi kola pločala, zuvni, on meni šopira ko će me voziti. A nije tio nikad pologat vozačku. Ali mi je fino to bilo dok sam sarađivala s narodom, droga me svima, i sad me dudu, droga me svima, oti rodi od struje, električore. Oni meni isto pokucaju mu malina vrota po salomi. Da vide kako ste. Da vidi šta rodimo, to nema ništa, nazovu na šta rodite i sve oni u nama, i eto, svako me živi. Evo, mi možemo nekako nano to i potvrditi, s obzirom da smo često ovamo na terenu, da je stvarno ovaj dio ovdje, pogotovo Željezno polje, nekako su ljudi posebni. Jo, sad mi nešto malo djeca, eto, posebno sinovi su malo, ali sad im jo, nek slušaju žene, nek poštuju, jel tako, Mercija, koji ja slučaju, to sam postavila. Ja kažem svom, ali nemoj biti na ome ljudi, ako ti staje, kažeš nešto i reci mi, tu mi je pote, ne pravo, ja ću odmah. Tu ja izmijenit neću više. A dajme da naravi budemo kako treba. I sinoma reknim, ovi malo istoške ku, neka se naljuti. Nemoj majki, rekao, ja bi sva sretna bila. A ja ovo uživam kad gledam, ja sam u prirodi rosla. Jel tako, Mercija, čuvala ovo i tu mi je, eto, tu mi je bilo. Tako navikla od malih nogu. Je. Eto, čere. I nije mi bilo nikad teško. I braći to pripovedim. I braći, i oni to sa mene slušaju kad ja njima prije. Dobro, Nano, ti reče, zaslužila si ko što kaže, reče, ti se brinula i stonima. Ja sve sam se brinula i eto, i dolazila i mi odlazila i folalo. I kad su poplave, ja kažem svoje braće, to im nikad neću zaboraviti, Mesiha. Ja sam se brinula, gdje su moji roditelji? Moj zeti, klopče, Azgori zeti je došao mi, hajte punce ti, puna, spustit ćemo ti krave, neku vodaj po selu. Hajmo mi gore, eno ti i nena i dido gore u mene, tu mu nikad neću zaboraviti. A ja sam plaćem i vidim, hej, kako su moja braća pola im kad su me sposili mati, jer nepokretno i moga Bobo. Kože, samo tam što su uspjeli iskolo, voda je odnila kola. Samo li preko rijeke je prinijeli tamo i kože, voda je odnila kola, tu mi je Bobo pripovidu, drago. Hvala Bogu, je tako, ne mrem tu braći, kako, bilo, jel da, kako im zaborav, ne mrem im zaborav, pola im kad su mi ispaosili, ne mrem im nikad zaborav. I sad mene pazije, ovo nisam mislila. Neka, lijepo je to nada, da ste živi i zdravi. Eto, ovi mi je nađo, što ja ne znam droga, Mercija, drogo, ste tako me drogo i za njeg i za mnog. I ti, Nano, ako Bog da, da nam odeš na hađ. Ako Bog da, tu sam izrazila želju, ja kozim su mali. Puka mi nisam potrebna, ali drogo, Mercija, meni kogod uvedi, meni i parama dadni i donese mi svega ni svega. I kažem jo, udecu se samo u tom, uboga i udecu. Svi mi rode, unuče, dodove mi čeri iz naglaja. Čovjek je voli ušom isto ovako sajba, onom naučio kod oca i danas da on, eto, oko
eto drata, je ona uzrasta za njeg budala i eto i danas su don petra dite. Sve naravno, ona je svi rodi, dragi, ne, draga mislija. Ja još ima jednu tjerku udati i jednog sina. Ako Bog da i to da doživi. Ako Bog da i to. I rekao, uzdom se u Boga i unučad. Ako ne mognu moja djeca moći, oni vidi što sam ja odravila, draga mislija. Nek si nama bolje, nada, ako Bog da pa da doživiš et, i da nama dodiš. Eto, dragi moji, eto, ako Bog da, možda mi tu vidite uda s Božijom ako pomoći. Ako Bog da bude na fake, pa doćemo mi ovdje, ako kaže, snimiti dobu i sve. Uzdom, ja sam rekla svome u sejnu. Ponesi nam otod vode i dote, dobro tam, zanosam, mi ćemo bom zavod. Eto, Boga mi je. Hvala ti, nano, da si nam živa i zdrava, eto, da dočekaš se svoje. Vam nikad neću da bora, što ste mi došli, ej, ja te volim, Bože, hvala ti puno, Bogam, da si nam živa i zdrava. Eto, droga, mersija, nisam te mogla da si unaučala, vas sate pravo, a jo, sam tebe pogovoru kad se pitala, zato da je ona, ona dol na stolci svijetla, jes, kona ovdje. Čula, jes. Tugujte, usne bajne, sinoć.